Bla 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 bla. Zdravo, dragice i dragići moji, i dobrodošli kod mene na salaš. Opet, evo, na ime bilo neko vreme, al vrućina, nije me bilo od komaraca, jel da? A sad umesto komaraca imamo paukove. Šta se dešavalo umeđu vremenu? Ništa naročito, od kad sam posela Paradajs i ostale stvari, nikako da vam se javim, jel tako? Ono što ima novo je da je cveće naraslo, a boga mi i trava i treba je kositi. Dalje, šta se dešava? Dešava se to da sam nabavila kokoške i sad se lijepo družimo. Prvo sam uzela ove što su iznošene, da mi one nose jaja, one sad izgledaju katastrofalno, ali još malo pa će one operjati i bit će ko nove. Ima 9 komada i ima po 5-6 jaja na dan. A onda su se pojavila ova gospođa i gospoda, jedna gospođa i gospoda, kao bebice od 2-3 meseca. Tu su brame inače. I naravno da sam morala i njih da uzmem, jer su jako lijepe i mekane. Ali se ispostavilo da ima samo jedna kukica i 4 pitla. Tako da sad se budimo sa 4 pitla koji kukurišu. Bome kukuriču i preko dana. Neki još ne znaju baš dobro. Ima 2 koje. Ovaj, ja mislim, ovaj ovde. On baš dobro kukuriče. Ali, sad šta je? Oni su meni uglavnom tu preko dana budu, deo dana budu u tom kao kokošinjcu njihovom, a pospodne ih pustim napolje. Inače, ovo sve moralo da se ogradi zato što su izlazili, moram tu žicu da sredim. I šta se sad dešava? Dešava se to da... Evo mi do zanu, zato što znaju šta sleduje. Dešava se to da ja kada otvorim vrata, ju, pa ti znaš i da letiš. Umeš, jel da? Ovde su neki bezobrazluci u pitanju. Ajde, siđi dole, siđi. Siđi, tako, ju. Sad je ovo njima banja uživancija. Moja banja uživancija je ovamo, a njihovo je ovde. Inači, dalje se odmaram ovde. Šta se dešavalo? Krastavac je samo jedan uspeo. Ovo drugo je slomio vetar, nešto plamenjača udarila. Žalfija je tu, ali nešto je baš i ne koristim. Vlašac sam popasla. Ono što je lijepo i što koristim i što jako buja je nana i bosiljak. To jako lijepo miriši i to sve. Ovo ima i krastavac, je kao i džambo krastavac. Ma tu jedan i ovaj dole. Što se paradajza tiče, ove mesečarke jagode su 0 bodova, znači nemojte kupovati preko Facebooka ništa. Jel to nije za preporuku, rekla sam. Mini voće ili kako se zovu, znači katastrofa. Ostala je još jedna tikvica i ovaj cveta. I bit će nešto ako uspijem da sačuvam od ovih gospoja ovde. Od paradajza jedan se slomio, ostalo su još 3. Dosta toga sam obrala, ali ovdje ima sad isto zabranje. 2 kile paradajza. Šta se dešava? Ove gospoje i gospoda čapaju tu sve. I znači od dole dokle mogu da počapaju su počapali, a sad uče da skaču. Skoče skroz, pa to ima sigurno metar u visinu, da mi pojede paradajz. Sram vas bilo, Adam prežive samo jedan. Ono što je dobro, što ne jedu, na primer, lavandu. Pipaju ovu travicu okolo, ali lavanda okolo ne jedu. Aha, šta sam vam rekla? Šta sam vam rekla? Biće tu svašta. Znači, lavandu ću uspjeti da sačuvam od njih.
Ova banana ovde što je bila, nju sam batalila zato što je to sobna banana. Gledajte, kad kupujete, ima redovna banana i sobna banana. Isto tako gledajte kad kupujete cherry paradise. Jer ja ovde imam dva struka, jedan jeste cherry, tako, jeste cherry, ali drugi nije cherry. Biće paradajčića. To se redovno koristi za salatu. Aha. Pa nije sad jutro. I kane isto su se jako dobro pokazale. I ovde mi služi, pošto sunce bude pospodnelo s ove strane, ona mi služi kao zaštita. Jedu se jaja, jede se paradajz. Čvari se na suncu. Zdravo je vrućina ovih dana. Znači, ne znam kako vi preživljavate, ali je katastrofa. Ovde neko hoće da vas pozdravi. Ajde, kaži, je li vrućina? Da, šta je neg je vrućina? Jako je vrućina. Stavili smo i kikicu da se sklone kosa s očiju, ali... Inače, Vukica je ekspert ovde u rešavanju problema sa krticama. Je li tako, Vukica? Da je tvoja kikica? Jao, baš nisi neka ženska. Gde je kikica? Zivaj ti samo. Uopšte nisi ženska neka. Sve u svemu, htela sam samo da napravim jedan mali kratki video, da vam se javim i da vam kažem da sam dobro, da sam se bila jako ulenjila i neću više, kao što uvek kažem. Ali eto, jednostavno nekih obaveza, bilo gostiju puno na sve strane i onda se čovek zabatali. Nije to samo uzeti pa se snimiti, ima tu dosta posla. Kako sam ja izračunala ovako, laički, za svaki minut treba jedan sat. Pa sad vi izračunajte koliko je to. Čisto da vam se ja... Nemam izgovor, ali eto, to je kao neki izgovor. E sad, ono što hoću da kažem, već koji put, a nekad zaboravim, nekad se setim, pa ne stignem, da hoću ovom prilikom da vam jako puno pozdravim sve one koje me gledaju u Vrbasu. Jer ja imam taj običaj, na primjer, kad idem kod mame u Novi Sad, onda tako krenem iz Sombora, pa ima do Vrbasa neki sat vremena, onim puteljcima seoskim, nemamo još put. Nikako ovaj naš predsjednik da nas se seti, da napravi put koji je običao pre milion godina, osmeh Vojvodine, sad tuga Vojvodine. I onda ja tako tih sat vremena imam za razmišljanje i onda se setim tako sto stvari koje sam trebala još da pazarim, a nisam... nego mi došlo onda, jel? I onda mi nezgodnije u Vrbasu, to mi kao poslednja stanica pred autoput, da se vratim. Obično se vratim u Lidl ili u neku pekaru, nešto. I ja moram da kažem, ljudi, kad god ja se vratim u Vrbas, u prodavnicu, mene ljudi prepoznaju i mene ljudi pozdravljaju i tako pričamo, izdivanimo se. Jeste, ja sve onda kao nešto žurim, ali opet odvojim vremena čisto toliko da, i baš mi je to onako cool. I ovom prilikom ću da pozdravim sve vas koji me gledate u Vrbasu. Jednog dana ću doći da napravimo malo prolaz kroz Vrbas, turistički. Baš me zanima šta vi radite tamo. Ja sam prođem na brzinu, nisam nikad svraćala, ali verujem da ima mnogo toga da se vidi i da se čuje. To je ono što sam htjela da kažem, tako da sledeći put kad se vidimo u Vrbasu, javite se. Za sad toliko, znači tu su kokoške i petlovi, nažalost. Imam tri petla da prodam ako neko treba. I salaš još onaj drugi nije prodat. Ja sam uglavnom ovde, odmaram. Lepo mi je mir, tišina. Ko je rekao tišina? Kad se ne deru, oni tišina je, jel da? I život ide tako dalje. I ja ću se sad truditi malo da se angažujem više na ovom planu. Toliko je za ovaj put. Ja vas volim i pozdravljam. Sljedeći video ćemo vjerojatno nešto kuvati. Jer svi tražite kuvanje. Toliko za sad od mene. Vidimo se. Ćao, ćao. I za sve one koje me gledaju na TV Vlogu,
posetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja do života na salašu. Na YouTube-u možete da me zapratite ako vam se neki video svideo, da ga lajkujete ili da ga podelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.